Dobar dan, ja sam Violeta Đurić i predavat ću vam biologiju u prvoj godini i imat ćemo 2 časa nedeljno. Obzirom da za ovaj predmet nije napravljen udžbenik, sve što je vama potrebno za učenje ja sam sabrala i skupila na jednom delu bloga koji se zove biologija.fa.wordpress.com. Za sve ostale situacije kada niste sigurni ili kada imate nekakve predloge, možete da mi se obratite na mail koji se nalazi ispod mog imena. Ono što je opšti izgled tog bloga, to je ovako nešto. Znači, ovdje ćete vidjeti sa leve strane, prosto ću vas provesti samo da vas kažem gde šta možete da nađete. Sa leve strane su kartice na koji klikom možete da dobijete određene informacije. Ovde su neka opšta pravila ponašanja, neki korisni linkovi i ono što će vam biti izuzetno značajno za ovu godinu, to su ovi delovi gde su testovi. Znači, za svaku oblast je pripremljen poneki test gde možete da vežbate od kuće koliko god vam to odgovara. Što se tiče materijala, oni se nalaze, znači, razdeljene po oblastima, odnosno po gradivima, tako da kad kliknete recimo ovde na prvu ocenu citologiju, u ovom delu početnom se nalazi materijal u Wordu koji možete da pogledate, možete da učite sa samog računara ili da ga odštampate kako god je vama zgodno. I ispod imate još nekakve priloge, prezentacije, eventualno pojedine klipove. Što se tiče samih ocena, ukupno u jednom polugodištu ćete imati 4 ocene, 3 sumativne, to su ocene iz gradiva, i jednu formativnu koja se formira tokom celog polugodišta i upisujem je na kraju godine, naravno pod uslovom da je prosek sumativnih ocena pozitivan. Šta je formativna ocena, to ću malo kasnije da vam dam sve segmente ove ocene. Tako da na kraju školske godine zaključna ocena podrazumeva svih 8 upisanih ocena u rubrike. Jedna od pogodnosti jeste ta da učenici koji su na 5 provera imali 5-ice, njih oslobađam poslednje provere. Postoji mogućnost da se ocena sa testova ili usmenog odgovaranja popravi na način da se uradi referat i taj referat se ne ocenjuje. Znači, ako recimo na testu dobijete 3, a uradili ste referat, ja vam u dnevniku upisujem 4. Za ovu godinu su predviđena tema retke bolesti čoveka. Što se tiče te formativne ocene, njena struktura je sledeća. Znači, imate po određeni broj poena za redovnost, tu sam svima dala po 3 poena, i ona podrazumeva prisustvo nastave. Naravno, ako je neko bolestan, sigurno se neće korigovati, to je, eto, tako da, tek da se, posebno u ovim situacijama, ako budemo išli online, određeno prisustvo beleži ili odsustvo, gde će se smanjivati ta ocena. Pribor za rad manje više uvek ostaje isti tokom cele godine. Aktivnost je, podrazumeva sve ono što vi radite na času. Dakle, ukoliko ste aktivni, javljate se, odgovarate, ja ću umjesto ovih 5 početnih poena da povećam za 1 poen i tako do kraja polugodišta. Naravno, ova ocena može i da se koriguje i da ide na niže, znači to su one nepoželjne aktivnosti na času. I imate ovde jedan deo koji se odnosi na domaće zadatke, njih ćemo raditi i bit će ih ukupno 9 za prvo polugodište. To možete da vidite ovde, domaći zadatak, i klikom na taj domaći zadatak otvorit će vam se domaći za koji smo se dogovorili da treba da se uradi. U startu ste svi dobili 10 poena, znači vaša formativna ocena je već 3. Ovde imate skalu kako će se menjati ta formativna ocena u toku godine, znači kad stignete do 17 i više poena, vaša formativna ocena bit će 5. I ono što nam je obaveza,
jeste da se uradi inicijalni test. Obzirom da je ova situacija malo specifična, ovde na blogu ćete vidjeti karticu gde stoji korona 2021 i tu su dati neki termini testa koji još uvek nisu aktualni, naravno to ćemo prepraviti, ali prosto da znate gde da potražite taj inicijalni test. Inicijalni test, kao što ste vidjeli ovde, postoji rubrika gde će biti ocena upisana. Ona se ne upisuje u dnevnik, tako da što se mene tiče, to ćemo uraditi online bez ikakve griže savesti. Ta ocena treba da nam pokaže, odnosno i meni i vama, gde ste vi sa nekakvim opštim znanjem biologije, pa da prosto podesite svoj rad za neki budući period. O svim ostalim detaljima i na vaša pitanja dogovorit ćemo se na samom času.